Kaže Jos, jebo sam te, nisi znao kos. Koliko loša fora, ne verujem. Šalim se ljudi, korona, znači moram malo da se zaštitim, ali bio sam na prodavnici i nosio masku, znači nosite maske, znači molim vas. Imam cool masku, iskreno. Louis Vuitton maska. Šalim se. Kada krenemo klip? Ljudi, pre svega, zaprati me na Instagramu, skarke 3 dolne crte, brzinski ovog trenutka, lupite subscribe, znači ljudi, meni je super on karantino, majke mi, ja snimam klipove po cijel dan za vas, uživam, šta bi vam rekao, znači, uživancija. Znači ljudi, pre samog početka klipa, imate ovog prvi link u opisu, znači, idite svi i spamujte komentare, šarke najjači, znači, šarke najjači, brat Igac radio traku, znači, idite podržite mog brata, ako me volite, znači, podržite ga, brat, jer njemu to znači, a mi smo najjači, bukvalno ono, kuđe vas 500 ili 1000 buraz i svi klikćete komentare, došao sam preko šarketa i kurčite se ono međusobno, ako me razumete, tako da, Atlantida pesma, Igac radio traku, tako da idite podržite brata i slikćete te komentare, nalupajte komentare, ošurite, čeo sad ima 118 komentara, bar jedno 150-200 komentara, nalupajte i lupite po koji like kao ja sada, tako da brzinski idite na pesmu, ljubi vas brat, ajme ide, hajde da pređemo u klip. Sve u svemu, ono što ste svi gotivili na mom prošlom kanalu jeste da pogodi pesma challenge, znači ove idiotske pesme da pogađam, tako da hajde da krenemo. Morat ću nosi masku da ne bi zarazio, a nema koga zarazim u moj sobis, okej. Hajde da krenemo klip. Znači dobrodošli svi u pogodi pesmu za 5 sekundi izazov. Pogodi pesmu se zove klip 5 sekundi, balkanska verzija, mnogo teško piše sa zvezdicama i caps lokova na sve, znači mnogo teško, hajde imamo koliko to mnogo teško. Okej, hajde, pravila nema varanja, okej, ne smete da pozirate video. Evo, poziram video, evo i opet poziram video i opet sam pozirao i šta ćemo sad? E, ja ću poziram video, evo, opet, koliko ja god hoću. Samo da ti sijam, samo ti sijam, Angelina sijam. Evo, pauzirao sam i šta ćemo sad, opet mi pogodio pre 5 sekundi. Nema me smaraš, sina, ajmo u klip. Ove Angelina, sijam, okej. Dobro, znamo si... Da se desilo za dan, sve mi svoj... Kada nikog nema, samo budi tu, vojaži breskice. Nisi ono koja je tačna pesma, ali sam pogodio. Sve mi svoj je dan. Skače ti cina. Halo, halo. Zove Vijena, Ravka Mora, Jala brat i Bubo Koreli. Jala brat, Bubo Koreli, Ravka Mora zove Vijena, nisam pogledao, gledao sam u vas. Moja braća Cobi. Znam sve pese buraz, ono, ne slušam ih, ali ih znam buraz. Iskaču na dizeru buraz, ono, češće nego Vučić na televiziji buraz. Znači, ne možete verati, ne možete da zobiđe to pese. Pozirao sam, ali znam, ovo je Cvija i Teodora Knockout. Koliko sam dobar, buraz, šta je ovo? A nije fora, bilo bi zanimljivije da ne znam ništa i da hejtam sve pesme, ali tako, pa znam da tako, stvarno znam pesme, mislim. Ja nikad nisam bio fake prema, ovo nisam bio real. Ja stvarno kad ne znam pesmu, ja ishitam. E, ovo stvarno ne znam što je. Kafana na Balkanu, Zdravko Čolić. What the fuck, ne znam što je ovo, brat, šta je ovo? Herko, daće Bog. Daće Bog da više nikad ne čujemo pesmu, ajmo dalje. Dalje, nema vremena, dalje. Šta je ovo? Šta je ovo? Goca Tržan? Šta je ovo? Šta je ovo? Zorica Brunskik, šta je ovo? Džela Ramović, Ruine. Nikad čuo ni za pesmu, ni za izvođača, ajmo dalje. Okej? Ovo je oni Ćelavija, misli. Mik Mik. Mik MC. A sam pogodio? Samo da im, a sam pogodio? Samo mi reci. Ajde bre. Mik MC. Jesam, pogodio sam oni Ćelavi, što ima cvaje, da, on mnogo dobro repuje. Pogodio sam, ali nisam znao pesmu, mislim, geng. Pozdrav za tvoj geng. Wow. MC Stojan. Sve žene vole, da. Brat Jan Keza spot. Koja budalaština od pesme, brat. Favorito Hurricane. Šta mi je, znam sve pesme, zašto? Nije zanimljivo. Samo sa njim, bar malo doživlja. Suj sa duz, bebe i osam. Beligrad, Rasta. Zašto znam sve pesme? Rasta X. Neki još je misli. DJ Link. Znala sam da ješ neko? Znači ja sam doktor. Puštio sve pesme. Pravila klinac. Šta je ovo, brz? Ne možeš da daš pesmu u kojoj kaže, u delu pesme gde kaže tekst, odnosno tekst pesmu koji... Šta pričam ja? Ne možeš da daš, druže, ti koji si pravio, ne možeš da staviš koja je ovo pesma i on kaže u tekstu
naslov pesme. Mislim, ono, prijatelj, to je, znaš, nešto, a, i niko neće la la la, neki drugi deo, ne znam, okej. Okay. A ne pravila, bebe, i niko neće, znaš, pravila, i omak kažeš naslov, ono. Možda ja nisam znao ovo, ali sad ubo. Mislim, znao sam su pravila, ne. Niko neće pravila, klinas pravila. Mislim, ono, prijatelju, ne možeš staviš, moj si favorito, i to, i to. Dva put se spominje favorito u pesmi, buraz, ono, u refrenu samo, a ti daš taj deo, ono. Si glup? Nego ubaciš neki drugi deo, neki treći verz. Koraci u noći, Vuk Mob, Breskvici Vojaž. Tebi budnem vraćala, budnem, budnem. To je to, ovo je užas, ovo je prelako. Ljudi, brzinski, ako hoćete da nastavimo klip, odvalite taj subscribe na kanal, lupite like i zaprite me nicanom u skarke 3 donje crte. Ovo je neki potez. Ovo drugo, podi pesu, balkanske verzije, 99% nam ući. Ajmo, okej, okay, spreman sam. Spreman sam na najteže. Ajde bre. Mnogo sam hajpao nešto, ne znam što mi. Ja stvarno ne znam ove stare pesme, ali bube. Mislim, nije kao da slušam jedan nove, ali... Ja stojem na nogama, prinjava, volio sa drugima. Ja vas stojem na nogama, da pričama, nisam. Čita klub navija za nju, tu u meseci ko vuk zavijem na nju. Uuu! Ne znam. Balenciaga. Ne znam, stvarno, buraz, ono, izvinjam se. Lete pare. Evo, kažu tekstu, lete pare. Ja sad, MC Stojan, lete pare. MC Stojan na pevo riba, ne razumem. MC Stojan riba, prvesi. Biser iz blata cobi. Ok, ajmo dalje. Ok, dalje, ok, kao lako, naš, kao loži me lako. Idemo na malo teže. Hajde, hajde, idemo na malo teze, teze. Majka budi me kaže, sine svadba ti je. Ova. Kum je stigo i već traži da se pije. Ne znam što je ovo. Bela Ivan Kurtić. Samo dalje, samo kreni, samo dalje, samo dalje, samo dalje, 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 dalje. Sunce prestani da sijaš meni potrebna. Evo su svi sad ovi treperi u gasu, čekaj, moram da ih ispratim. Kako izgleda kad odete na trep žurku? Svi se izgasiraju ovako. Spremni. Ajmo. Krene pesma recimo. Ok, krenem pesmi, svi se izgasiraju. Odjednom svi glume klinca. Nešto pomaži. Šta on je? Treperi! Ovo je klinac, ali ne znam koja pesma. Ok, ovo dalje. Sumrak svetla. Vaš, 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 Janko, vaš. Sad sam pričao s bratom Jankom na Discordu. Bravo, vaš, pogodio sam. Ajmo dalje, brzinski. 12 minuta snijem. Dosta više negativnosti na ovom YouTube-u. Kaže baka prase, balkanska scena. Lagano, ajmo dalje, ovo je sad, ovo je kao teško, šta? Šta, ovo je teško? Da prvi je muđe za njega, čuli su svuda! Nešto se gubim, ne znam šta mi je, brat. Fit Lazić, dobro. Zaboravio sam brata Lazića. Ona igra. Ne znam što je ovo. Krvi kokaina. Znaš da ne znam što je ovo. Nama i svima je vrh. Ne treba nj... Koza. Ne znam. Cypher kokaina. Cypher se lik zove. Snajper. Ne kapiram koji imena ljudi... Ja ću se zovem Baterija. Kad budem bio na toj komercijalnoj sceni pesme. Baterije. Svi će poslušati. Svi ću novu pesmu od Baterije. Mislim, jeste normalni ljudi, molim vas. Uzbiljite se. Cypher. Gde si ti našao kako to je palo na pamet, ono to ima. Da se okrene. Bra. Ona voli futbolere, Leon in vivo. Ili in vivo, cijela grupa. In vivo, fit Leon, ona voli futbolere. Lele, da se okrene. Mi amor zove pesmu, dragi. Mislim, opet je lik da stavio, ste normalni? Ste normalni? Alo. Okej, pogledaj se. Ne znam šta mi je, hajpovan sam nešto, skuvao sam se buraz, učinjam si stušan posloga. Uvijek tijeli sve, čulice, Hoover, Zez, Ben, na ruci, Rolex, prezident. Izvini, mama, korona. Mislim, ne korona, mislim, korona, pevač. Pevača! Znam sve ove pesme, buraz, ono, ne možda ne znaš ove pesme, iako ih ne znaš na gajbi, ono, nikad. Korona, izvini, mama, ajde dalje. Ajde reci da je ovo kraj i da je ovo stvarno 99% nemoguće prelako. Ne traje matematika rasta. Onda se uzbiljite sa ovim. Ja mogu ja da napravim ovo, neću uspjeti pogoditi pesmu. Stvarno niko neće uspjeti pogoditi pesmu.
Rasta matematika. Stavit ću pesu Medo Brunda i svi će budu ono šta kao, šta mi znaš Medo Brunda, pa ja znam ko je to i nećeš znati ko je izvođač, kapiraš. A znaš da je pesma Medo Brunda, zašto je stara. Pišite mi kolena koliko su uspeli. 100% uspeo, mrš! What the fuck, što sam agresivan, šta mi je? Ali nisam, nešto sam bio hype onoj klip, ne znam šta mi je. Zapratite me, nisam ramo, skarke 3 donje crte. Lupite subscribe, lupite like, ljubez brat, šarke. Mi svi vidimo u nekom sljedećem klipu, a sada pozdrav. Mislim, vidimo se sutra, ćao.